Što sam uzbuđena? Hoće li sada zapeva? Sine, ponosim se tobom! Jao, mama. Evo sad ću. Jao, što lepo peva. Cijelog života Toto je sanjao samo o tome da postane šampion. Jednog dana ću biti prvak u borbi petlova. Samo moraš da pronađeš svoj udarac. Ne. Ali, kad farma postane ugrožena... Mislim da znam kako da nabavimo taj novac. Tako što ćemo pobediti u ringu. A ja sam mislio da moramo da urodimo nešto teško. Morat će da se suoči sa najboljima. Gledaj me, banki vojde! Borit ću se! Jer istina da ćeš da spasiš farmu. Ada! Mnogo te volim! Sigurna sam da će sve biti u redu. O, dragi, osjećam romancu u vazdu. Ja osjećam pasulj. Ko će da ofarbaš cijelu ovu ogradu? Dole, gore. I to će da me nauči kako da se branim? Ne, ali ako ćemo već da izgubimo farmu, bolje da lepo izgleda. Uskoro. Pobedio u borbi, moraš da budeš matka! Samo sledi svoj instinkt. Moram da pobedim. Vreme je da poletiš! Šta kaže? Hoće da poletiš, brate. Zamisli da si labud! Soko! Orao! To mu je prezentacija. Hrabri petao. Zamisli da letiš kao kit. Kitovi ne umeju da lete. Pa ne umeš niti. Nemo šta da izgubim.